Osjećao sam se vrlo napeto, imao sam zaista tremu. Ovo je nešto novo, neko novo iskustvo za mene. Nikada do sada nisam pevao uz koreografiju, tako da mi je bilo zaista, zaista čudno, ali na pozitivan način. Hoću samo tebe, za tebe samo znam. Reci mi šta želiš, sve ću... Davor sve peva dobro, on je ipak najbolje. Seksi večer prošlo super, ja sam prezadovoljan kako sam otpevao, a nadam se da će veče hitova biti još bolje. Po principu ja slušam i narodnu i pop muziku. Nemam nekih predrasuda. Pop muziku volim da slušam svakodnevno i u svim situacijama. Najviše volim da pevam domaću muziku. Najbolje se u njoj snalazim jer najbolje izvodim muziku na maternjem jeziku. Znam da je Srbija takvo podnevlje gde strana muzika ne može da prođe, ali ja ću dati sve od sebe i pokazati najbolje što znam i u stranoj pesmi koju budem pevao. Stanje na našoj domaćoj sceni, pa moglo bi se reći da je monotono. Nekako svi pokušavaju da kopiraju ove starije kolege, ako mogu tako da kažem. Smatram da svako od nas treba da bude jedinstven, da ima svoju publiku i svoj stil.